Moje odeljenje i ja u saradnji sa kustosom pedagogom Galerije slika Save Šumanović, Anđelkom Lastić, uradili smo jedan projekat pod nazivom Svet slika. Došli smo do pretposlednje faze, znači kad treba da javno prezentujemo produkte i to smo planirali da uradimo 17. maja 2019. godine u galeriji sa početkom u 14 časova. Pozivam ovom prilikom, roditelji će naravno doći i sve ostale građane, ukoliko su zainteresovani da vide ono što su učenici spremili, da dođu, da nas podrže. Učenici će biti mali kustosi i očima dece predstavit će određene slike Save Šumanovića, pošto su dosta upoznati i sa životom i radom Save Šumanovića, znaju po kojim motivima je on radio, kojim tehnikama, gde je sve bio i oni su veoma ushićeni. Jedva čekaju, kao i roditelji, da dođu do javne prezentacije, svega onoga što su oni radili, spremaju se i posle toga naravno ide evaluacija kada treba da se sumiraju rezultati našeg rada i ja verujem da će ona biti veoma uspešna. Ovom prilikom evo pozivam sve građane, znači ne moraju biti samo roditelji koji bi želeli da uživaju i u slikama Save Šumanovića, a i u prezentaciji malih đaka da dođu 17. maja u 14 časova u galeriju slika Save Šumanovića kada se obeležava i Međunarodni dan muzeja.